Ci, dobar dan i dobrodošli u Betuline Gružanske dvore. Ovako počinje najveća manifestacija izvornog narodnog stvaralaštva u Srbiji i Evropi, Čaša vode sa izvora. Dobar dan i dobrodošli na svoj izvor. Ovo je, kao što i sami znate, dragi prijatelji, emisija koja se snima ekskluzivno i emituje na programu poštovane televizije Jasenica iz Smederevske Palanke. Zato molim sve prisutne, najveći aplauz za televiziju Jasenica iz Smederevske Palanke, gde možete pratiti Čašu vode sa izvora nedeljom od 10 sati. Tek toliko da malo konkurišemo Žikinoj šarenici. A za one koji ne znaju, i subotom je repriza od 8 do 10, jel tako? Eto, tek toliko da se zna. Rekoh, tek toliko, malo i mi konkurišemo Žikinoj šarenici, ne bez razloga pominjem šarenicu, jer domaćin Slobodan Betulić Betula je na neki način idejni tvorac i Žikine šarenice, zato najveći aplauz za našeg domaćina, Slobodana Betulića Betulu, velikog entuzijasta, kad je u pitanju očuvanje srpske narodne muzike. Inače, dragi prijatelji, pošto mi živimo naše preduskršnje blage dane, neka mi bude dopušteno da kažem i sledeće pre nego što počnemo sa našim programom. Ovo su dani posta i molitve, ali iznad svega ovo su dani praštanja i pokajanja. I pravo da vam kažem, ja kao Beograđanin 30 godina dođoh ovde da okajem svoje narodnjačke grehe s obzirom na to šta mi u Beogradu, dragi mojaške, moramo da slušamo. S obzirom da me nema dve godine na radiju gde sam proveo punih 30 godina, ja ne budem lenj, dragi moji prijatelji, i uključim programe 30 beogradskih radiostanica i evo šta sam čuo da su tamo hitovi. Citiram, morao sam da zapišem ovakve hitove. Kaže ovako, kreni, kreni prema meni jače, privlače me, privlače takve ludače, kaže on njoj. A ona njemu odgovara, zrno po zrno pogača, volite tvoja ludača. Idemo dalje. Nije problem što se to emituje, nego je problem što se preko takvih pesama, između takvih pesama pušta najstramotniji džingl za koji čuh, samo hitovi. Slušajte sledeće hitove na beogradskim radiostanicama. A muškarac koji ne zna da laska, njegovo je srce rapavo ko daska. Idemo dalje. Ništa nemam, imam samo muku, s mukom idem ruku pod ruku. Hit u Beogradu. I najzad, nisam onaj što voli do pola, ja sam onaj što voli do bola. A da ne pričam o pesmi, mahi, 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 mahinalno, radim li to iz ljubavi tako stalno? Samo hitovi na beogradskim radiostanicama. Zato mi, poštovani gledalci televizije Jasenica, nemojte zameriti što i dalje kod Betule dolazim na svoje pokajanje i praštanje i pre Vaskrsa i posle Vaskrsa. Toliko što se tiče moje uvodne besede. A sad, velika mi je čast što se nalazim ispred jednog harmonikaškog velikana koji je za našu današnju manifestaciju pojačao našu čašu vode sa izvora svojim orkestrom i svojim sjajnim solistima. Zato najvećim mogućim aplauzom pozdravite maestra Dragana Todorovića Žvakca i njegov orkestar. I za početak može jedno kolce. Izvolite.